I baš svima idemo u novoj epizodi Minecraft obražavanju. U ovoj epizodi gradimo kuću. Ja ću vjerojatno graditi, mislim nevjerojatno nego ću graditi u ovoj planini, zato mi je realno bolje, a ja neću baš graditi kuće. Tako što možete vidjeti Pamba je svoju kuću. Zato treba nam, nećemo živjeti u selu, zato nam baš tamo nije lijepo, ali tamo je poglavar, tako da nećemo baš tako smijeniti. Bojte vi, morao sam promijeniti skin zbog YouTube thumbnaila, zato onaj skin nisam mogao naći. Meni je ok, nadam se da se vam sviđa, bar ako još niste možete pogledati prošlu epizodu kako smo se borili protiv Herobrina, ostavit ću link u opisu, tako da mogli bi krenuti. Imam neku idejicu za ovu kuću, ali treba mi wood, treba mi puno drva, a sada pošto ako nema puno drva, tako da ćemo ovo uzeti malo, nadam se da Pambo neće smijetiti. Dobro. Tako da. Treba će nam oko pola steka. Ja sam uzeo čak i Pambu. Nemojte reći Pambu. Tako da dobro. Zato on radi sa Oak. On je već uzeo, imate njegov epizodi. Kako to kopao. Dobro, nećemo se više zezati, idemo početi lagano, napravit ćemo crafting tablu. I treba će nam, to pretvorimo, treba će nam ovo, treba će nam trapdoor. A da realno mogli bi napraviti, nema veze, a sad je u redu. I mogli bi spavati. Da realno mogli bi spavati ako Pambo će se složiti. Evo Pambo se složila pa smo spavali. Tako da realno mogli bi malo i krenuti. Kako da to krenem? Mogu bi ovako dati 3 bloka. Uzeti ovo. Tako. Tako. To ćemo raditi isto na sljedećoj strani. Kako sam onda započeo? Ovako. Ovako. Tako. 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 Ovo je malo kraće. Ne. What? Ok, ovo je u redu. Mada treba malo iskopati. Treba malo skopati cobblestone. Tako da, evo ga. Samo da stavimo tu da nam ne smeti, zato će iti malo više uvis, tako da. Ovo je u redu. Zapravo i nije, zato treba ići tu blok. A ne, ali je u redu. To ovako da ide, može. Da stavimo tako 3 bloka. Mislim, realno evo je gore. Ajde stavit ćemo tako. I gore. A i gore ćemo tako napraviti. Da, definitivno. Opa, please. Thank you. Imamo dosta kako nam treba. Ajde, da. Ćemo spojiti, naravno. Ne znam baš kako da to napravim. U redu. Ćemo utrgnuti, to ne treba. Treba ćemo furnace zato da ispečemo ovo, samo ovdje. Evo me tu sam, samo nastavimo ovo. I kako da nastavimo? A ići ću
Znači pa ćete sve potvoriti ovdje. Treba će mi još stepenice, naravno. Tako. Kako se nastavimo? Može ovako nekako. To može podebljati to. Mada mi nijem završili. Ovo mi je u redu. Da, ovako idemo u ulaz. Mada može bilo i bolje. Nema veze, ali napravit ću ovo. Onda ću gore isto staviti ovo. Ok, u redu, idemo da ništiti samo ovo. Ići ćemo nekih ovako, 5 blokova, to je 5 blokova. Ne, realno mogli bi to mi staviti sve u ulicu. Da ćemo nabro zakon spavati, Dr. Dimbu Pambo traži to. Svaralo, ovo je sad u redu. Sljedeće, što je mogli sljedeće napraviti? Tavarsko. Evo, mogu bi sad staviti podatle. Da se da bude da se nastavi. Treba nam onda imamo tu i stone cutter, tako da naravno nema veze, znači ovo. Treba nam ovo. Stavit ćemo, kako je stavimo sve tako. Stavit ćemo kako to odradimo.
Tako. Stavit ćemo 3 u zrak. Treba mi izabio odluke. Da otiđe 3 u zrak. A 3, da otiđe 3. Stavit ćemo... Kako to sastavimo? Stavit ćemo... Lijepo kuće od Pamba. Ali ja tako ne znam pravi krupnom gradu. Sad ćemo mi to ovako. Pam, pam, pam. I samo... Kako izgleda? Pa zasud je u redu. Ovo je zapravo u redu. Ovo je okej, samo sad... Naravno treba bi to uništiti. Pet blokova, naravno 5 blokova. Ovo je sad okej. Što je ovo? Aha, ovo sam nakupao.
Ovo je okej. Treba bi još ispeći ovoga. Samo još jedan daj. Tako, ovo će biti okej. Puće. Trebamo po drugi. Idemo, evo. Au, fali jedan. Idemo pijeti. Idemo ukrasti pamba. Nekome nemojte reći. Ukrast ćemo pamba. Ukrast ćemo pamba. Niko ništa ne zna. Pambo, oprosti na tome ako gledaš ovaj video. Ao. Zamavljaju. Dobar. Leće. Pade pa mu zbijem zube za ovako. Sti gotovi ovaj si? Nisu. Evo te, ja ovo dobro vremena, bok te. Ne. Čekaj. Ne, ovo treba 500% pit. Imamo Iron Pickaxe, ponovo. Već je drugi potrgao. Idemo samo na brzaka. Idemo samo na brzaka postaviti ove stone blokove. Ovo se neće ni primijetiti. Ok, ovo je sasvim ok.
Ovo je za sad ok. Samo ne znam što dalje sad. Možda nekak problem unutra. Ovako tu. Napravit ćemo vrata kroz koje ćemo otići van kao. To će nam trebati da se ispeče još ovoga. A ne, pa bolje da stavimo ovo onda. A više nemam drva. A ovo vrat. Dobro, ovdje će mi biti izlaz. Ovo ću onda pokupit. A ovo vrat. Au. Idemo po vodu, treba nam vod. Zato baš nema, baš smo presušili. Ovo bambu zapravo dobro izgleda kuća, naprijed je ok. Nema ništa. Auf, nema niti puno niti drveća ovdje. Treba malo tamo otići. Da, tu ima puno drva. Uzet ćemo i onda ovo drvo na sput. Bam, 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 bam. To su stvari koje nam ne trebaju. Uzet ćemo malo ovoga.
sam dobio zapravo jednu dobru ideju. Jako dobru ideju. Samo stavit ćemo chest unutra, da nam ovo ne smeta. Uzet ćemo drvo. Staviti ga u ovo i onda... Pa mi već imamo ovo. Evo ga! Evo ga. Ovako. Da, evo ga. Oh my god. Best. Najbolje fitness na svijetu. Mislim da je ovo zapravo sad u redu. Stavit ćemo mi krevet. Gdje nam je krevet? Mogu bi staviti... Mislim da je ovo sad okej. Ovo je sad okej, ljudi. Ovo je okej. Bi Pambo je uspavao. Mi ćemo samo premjestiti ove stvari. Kako se to radi? Aha, da, Mislim da ovako ide. Da, ovo je. Da, evo ga. Ovo vrati. Ja ću realno staviti krevet ovdje. I... Samo ako mogu kupiti... Tako to. Koja bi bila druga stvar da napravimo? Mogla bi... Na kraju bi napraviti vrata i da ovdje ćemo, znači... Napravit ćemo ovog sveta, napravit ćemo tamo dole nešto. Napravit ćemo vrata, da, vrata. Opet će biti ovo vrata, mislim nisam nešto postavljeno. Napravit ćemo gumb, 4 gumba i vrata to. Mislim se, prije nego što sam snimao ovaj video, mislim se napraviti nešto ovako, gledajte. Ne znam da se vama ovo sviđa. Ovako, gledajte. Ovo, ne. Tako. Onda samo da nađemo ovo. Kako se to radi? Aha. Ja sam mislio, gledajte, ovako da spojim, ovako. Dobro, i da stavim ovako tu toč. Ne. Tako tu torč. Vidite što mislim, naprimjer da ovako se tu dolje spušta. Ovo je sasvim u redu. Ne veze. Sljedeće sam mislio staviti kao ispod toga lišće, ali ne znam, ali ja maram na ovo često. Ovo. Imamo.
Pećnicu ću staviti dolje, zato jer mislim ovo mi je pretrpano. Već. Tako, a nema veze, nemam polu. Mislim imam sam, ajde gore po polu. Tako, da, ovo će biti gotovo. Tako. Ćemo napraviti ovo. Tako. Idemo samo, kako bi se rekli, ošišati ovo drvo. Mislim da će ovo biti sasvim u redu. Mislim da ću napraviti neki most oko ovoga, znači ne mogu samo tako spenjati, vidite nešto mislim. Ne mogu samo govoriti, tako napravit ću neki most, to će biti dosta dobro. Sad stavit ćemo ovako neko lišće. Vidite, samo ovo je u redu. To se realno je. Stavit ćemo i to ovdje. Stavit ćemo vrata ovako. I da stavimo ovdje za blok. Realno, ovo je dosta ok. Da stavimo gdje su oni stvari što sam uzeo. Gdje su batoni? Batoni i isto sam ovako nešto napraviti, mislim samo da stavim. Tako je da stavim baton. Mislim ovo je ok ono. Mislim nije loše realno. Tako da. To je to ljudi realno. Moja kuća neka je kao gotova. Ja ću još nešto izmišljati. Tako da. Tako ću staviti baklju neku. Tako da ljudi, to je to od ove epizode. Samo evo. Tako da ljudi, to je to od ove epizode, hvala vam što ste gledali. Mislim da je ova kuća dosta u redu, mislim nije nešto, ali napravio se kao da tu, napravit ću još kao da idem dolje u mine, napravit ću da idem u podrum. Tako nešto, tako da, mislim da je to realno to. Tako da, da. Pozdrav.